Petković. Nije drama. Pa nema ko nego Petković. Lijadi ide na gol. Jaa, spektakl. Lijadi na gol! Davati prečku Lijadi. Ne može davati prečku, da. Kakva drama je. Ludilo je, nekrala je. Kraj. Završao Zvezda, znači Evandrović penala, u 97. odgovor Zvezda. Čak i to je to, ja ću vas zvati za izjave jer